Da li možete lepše da zamislite da počnete svoju karijeru prvi put da trčite i odmah da budete prvi? Katrinka Jovana, 25 minuta 18 sekundi. Prelazimo na muškarce, na 5 km. Ja malo još malo. Teško je biti slavan, fotoreporteriva stalno traže, vidite. I prvo mesto na iskustvo, Sokol Stojanka, 49 minuta 24 sekundi. U muškoj konkurenciji na 10 km. Beograda trenira već 3 godine uspešno u reprezentaciji Beograda sam i mislim da su vremenski uslovi malo bili nepovoljni da bi oborio rekord. Dolazim iz Kule, inače bavim se atletikom, maratonom 19 godina. Današnja trka, šta reći, prva trka, odlična organizacija, vreme nas je delimično poslužilo, delimično nije, malo vetar je jako uticao da bi rezultati bili loši mažda i kako je vreme bilo, prezadovoljno sam sa rezultatom, naravno i sa plasmanom, prvim mjestom. Pa šta da kažemo, trka fantastična danas, znači iznad očekivanja i po broju učesnika i po kompletnoj organizaciji, jedan nam je to vreme malo pokvarilo taj utisak, ali mogu da kažem da je na trci od 5 km bilo 40 učesnika, na trci od 10 km 45 učesnika. Sve u svemu, staza bila isto jako dobra, u prvih nekih 5 km nije počela kiša, posle malo bila vlažnija, vetar je jako jak na delu tu oko muškog štranda,
u pravcu odlaska, u pravcu povratka je malo već opet bilo bolje, pošto je kao bio neki bočni ili leđni veter, šta da kažem. Ono što je bio cilj ove trke, da se omasuje trčanje, da privučemo što više rekreativaca, amatera, na kraju se pokazalo da smo u tome potpunosti uspjeli. Ja za sad nemam tačan broj, ali mislim da je nekih desetak potpuno novih trkača, znači koji nikad nisu učestvovali na jednoj trci, ovo im je prva trka bila. Neki su trčali na 5, mislim da je čak dvoje učesnika išlo na 10 km. Sad još eto, sad se sleže utiske, čućemo ih malo kasnije šta oni misle o svemu i kako su oni ovu trku doživjeli.